Dobro veče. Gledate N1 dnevnik. Ja sam Maja Žeželj, ovo je Vest dana. Nastavlja se potraga za telom Danke Ilić, koja zvanično neće biti obustavljena nijako telo uskoro ne bude pronađeno, kažu stručnjaci. To osumnjičene, međutim, ne može da oslobodi krivice za delo koje im se stavlja na teret. A ovo su i ostale vesti i teme u dnevniku. Ko je Ninoslav Cmolić, načelnik UKP-a koji iznosi tvrdnje i pre nego što je telo dvogodišnje devojčice pronađeno i stigmatizuje Vlahe. Njegovo ime pominjano je i u Sky prepisci. Nažalost, u MUP-u već poslednjih, od 2014. kada je bila ona velika smena, dovode se poslušnici. U toku sastanak opozicije, na kojem se očekuje zajednički stav prema pozivu Ane Brnabić da sutra budu nastavljeni razgovori o izbornim uslovima. Louis Vuitton od 2026. u Srbiji dogovoreno tokom Vučićeve posete Parizu. Da li se time stvara privid bogatije države? Taj brend? Louis Vuitton. Louis Vuitton. A Louis Vuitton, modni kreator. Ja nemam ni za kinesku. Sutra pretežno oblačno i malo svežije u odnosu na danas. Temperatura od 20 do 25 stepeni. Nastavlja se agonija oko potrage za telom dvogodišnje Danke Ilić. Osumnjičeni za ubistvo, kako kažu u policiji, ne otkrivaju lokaciju na koju je telo prebačeno, pa je istragom obuhvaćen širi reon sela Zlot i deponije na koju je, kako je potvrđeno, telo najpre odneto. Fokus su danas, kao i juče, atari i šumsko-brdoviti predeli oko sela Zlot, u kojem bi sutra trebalo da bude sahranjen brat jednog od osumnjičenih koji je preminuo u pritvoru. A u selu Zlot je i naš Mladen Savatović. Mladene, u kom pravcu je danas išla potraga? Pa bio je to sličan pravac kao i juče. Dakle, centar, to jest fokus ove potrage danas bilo je selo Zlot, kao što si ti malo pre spomenula, i njegova okolina, a na tom mikronivou, to je ovaj predeo iza mene, dakle, okolina kuće osumnjičenog DD. Pretraživao se obližnji tu šumarak, rezervoari sa vodom, a isušen je i pretražen jedan potok koji se nalazi u blizini. Iza tog potoka nalazilo se još tri rezervoara koja su pregledana. Međutim, kako mi je rekao policajac ovde na licu mesta, nezvanično do duše, nisu pronađeni bilo kakvi dokazi ili tragovi koji bi uputili na to gde se nalazi telo dvogodišnje Danke Ilić. Dakle, danas slično kao i juče, sedmi je dan potrage za njenim telom. Mi dalje nemamo tu informaciju dokle se stiglo, šta su neki sledeći koraci, i sada postavlja se tu pitanje šta će biti u ukoliko telo Danke Ilić ne bude bilo pronađeno u nekom skorijem periodu. O tome su naše kolege sa portala Nova RS razgovarale sa kriminologom i stručnjakom za krvne delikte. Pa evo, u nastavku da poslušamo našeg kolegu Miloša Lazića da prepriča ono što mu je taj stručnjak rekao kako će to sve izgledati u nekom narednom periodu. Potraga nema rok, nema ograničenja formalnog pravnog, znači nemamo mi taj datum u okviru kog treba da se pronađe telo, posmrtni ostaci ili šta god. Znači, ova devojčica će i dalje biti na listi traženih lica, i tako da kažem policijskim jezikom, i policija će nastaviti pretragu terena, ispitivanje osumnjičenih i nastavit će traganje za njom. Ali to neće biti više tog intenziteta, jer ne možete vi da celu policiju Srbije, a da angažujete 300, 500, 600, 700, 1000 ljudi na jednom mestu. Ali jedna ekipa će uvek raditi na tome. I osim toga, ako policajci slučajno ili nađu neki trag, nađu, ne znam, posmrtne ostatke kosti ili tako nešto, čak i posle nekoliko godina, to je dalje aktualno. Ako su oni pronašli stvarno tragove DNK, krvi, pljuvačke, znoja, vlakna, kose, bilo šta, u kolima osumnjičenih, ako su pronašli biološke tragove devojčice koja je nestala, to vezuje žrtvu za to vozilo i njima će biti jako teško da objasne kako se taj DNK našao u tom vozilu. Znači, može da se odvija sudski proces i vrlo moguće osuđujuće presude i bez pronalaska tela žrtve.
Dakle, nastavlja se potraga za telom dvogodišnje Danke Ilić i sutra, međutim u ovom momentu nemamo informaciju koji deo ovog područja širokog, brdovitog i šumovitog će biti pretražen. Inače, moram to da spomenem da ranije u toku dana smo dobili od komšije jednog informaciju da bi danas trebalo da bude održana sahrana za brata osumnjičenog DD koji je preminuo u policijskoj stanici nakon davanja iskaza, koji je bio obuhvaćen tom istragom kao sumnjičen da je pomagao u sklanjanju tela. Međutim, u međuvremenu se pojavila informacija da će sahrana ipak sutra biti obavljena, a ovde od kolega novinara i televizijskih ekipa, novinarskih ekipa koje se ovde nalaze, dobio sam i tu informaciju da bi njegovo telo večeras trebalo da bude doveženo ovde u Zlot. Hvala ti, Mladene. Čuli ste našeg Mladena Savatovića. Načelnik Uprave kriminalističke policije Ninoslav Cmolić, koji je u dva medijska nastupa govorio o ovom slučaju, ne samo da je iznosio osetljive podatke iz istrage i pretpostavke policije o tome šta se možda desilo sa telom koje nije pronađeno, već je uvredio i jednu nacionalnu manjinu. Sagovornici N1 smatraju da time javnosti želi da se predstavi kao neko ko rešava probleme. Ninoslav Cmolić. Na funkciju načelnika UKP-a došao je pre 15 meseci sa pozicije načelnika SBPOK-a. U vreme kada je uhapšen Belivukov klan, u jednom intervjuu hvalio se da je policija mafiji odsekla glavu, ali je javnost obavestio da je uhapšen njegov kolega iz službe, Božidar Stolić, i to zbog odavanja poverljivih podataka kriminalcima. On je izdao kolege i prijatelje s kojima radi, na kraju krajeva izdao i svoju porodicu. Stolić je uhapšen na osnovu dokaza sa Sky aplikacije, ali i prezime načelnika UKP-a pominje se u Sky porukama koje su razmenjivali kriminalci, pisali su mediji. Ipak srpska javnost Smolića će bolje pamtiti po posljednjem nastupu u kom ne da nije birao reči, već je prešao da postoji i duplu crvenu liniju, opisujući da je mala Danka iz Bora nasilno preminula. Postavljali smo mi njima ta pitanja, odnosno suvozaču, ali kako bih vam objasnio, suvislo je to, čovjek nema empatiju, nijednim gestom ne pokazuje da se kaje. Jako, jako čudan profil ličnosti koji će svakako trebati dublje da se analizira. Morbidnosti tu nije kraj, već je načelnik Cmolić uspeo da u prethodnom intervju za isti mediji ne samo uvredi, već i da etiketira jednu nacionalnu manjinu. Zbog toga Vlaška narodna stranka osuđuje njegovo ponašanje. Visoki funkcioner Ministarstva unutrašnjih poslova, načelnik UKP-a, izgovorio nešto što ne bi trebalo kao jedan profesionalac koji vodi jednu ozbiljnu istragu sada, da stigmatizuje jednu zajednicu. Da li neko želi da dodatno podigne tenzije tamo gde ne treba, ja zaista ne znam, ali prosto ne mogu da verujem da neko može da okarakteriše jednu zajednicu, da ona snosi odgovornost za ono što su učinili neki pripadnici te zajednice. Novinar Vuk Cvijić bez dileme je da nacionalnu mržnju treba sankcionisati, a naročito kad dolazi od visokorangiranih pripadnika državne službe. Nažalost, u MUP-u već poslednjih, od 2014. kada je bila ona velika smena, dovode se poslušnici, kakav je i Cmolić. Ne ljudi koji se preporučuju svojom policijskom karijerom, ne ljudi od znanja, ne ljudi koji su profesionalci koji imaju rezultate iza sebe. Upravo se takvi ljudi progone. Ninoslav Cmolić je brojne osetljive informacije i saznanja policije u slučaju nestale Danke izneo pre nego što je istraga zvanično i pokrenuta. A cilj prema mišljenju Cvijića mogao bi biti želja Cmolića da se javnosti predstavi kao neko ko rešava probleme. Ana Novaković, N1 Beograd. Predsjednica Skupštine Ana Brnabić posle dva neuspela kolegijuma o izbornim uslovima uputila je poziv opoziciji za novi sastanak sutra u 10 ujutru. Da li će se i ko pojaviti u parlamentu i dalje se nagađa, a u toku je sastanak na kojem bi opozicija trebalo da donese jedinstven stav. Taj sastanak prati naša Žaklina Tatalović. Žaklina, da li ima nekih informacija sa sastanka?
Sastanak koji se održava prvenstveno sa strankama koje pripadaju koaliciji Srbije protiv nasilja i dalje traje. Kako saznajemo, razgovara se o tome da li uopšte sutra treba ići na novi skupštinski kolegijum koji je zakazala predsednica parlamenta Ana Brnabić i na kojem bi trebalo da se razgovara o preporukama ODIR-a. Zapravo, predsednica parlamenta prethodnih dana najavljivala je da će pokazati opoziciji na ovom novom sastanku uporednu analizu koja je stigla od ODIR-a, uporednu analizu biračkih spiskova. Međutim, predstavnici opozicije kažu da je to zaista u ovom trenutku samo gubljenje vremena, da mi imamo ažuriran birački spisak, može se reći i preažuriran, dakle, on je izmenjen, nasilno izmenjen, da je to krivično delo, kako poručuje opozicija, zbog koje bi trebalo neko prvenstveno da odgovara. Na sutrašnji sastanak pozvani su i predstavnici CRTE, CESID-a i Transparentnosti Srbije. Vidjet ćemo da li će oni prisustvovati ovom sastanku, kako će sve to izgledati i koje su to preporuke ODIR-a koje bi vlast u ovom trenutku rešavala, s obzirom na to da iz opozicije poručuju da one glavne koje su potrebne za održavanje izbora vlast u ovom momentu ignoriše. Tokom dana predstavnici opozicionih stranaka komentarisali su to da li uopšte treba ići na ovaj sastanak, s obzirom na to da su izbori za Beograd raspisani za 2. jun, ili je sada potpuno besmisleno razgovarati o promenama izbornih uslova. Stav pokreta slobodnih građana jeste da na tom kolegijumu treba da se učestvuje, stav pokreta slobodnih građana jeste da treba da iscrpimo apsolutno sve mogućnosti da do nekog dogovora dođe i da na tim izborima može da se učestvuje. Ja sam duboko uveren da svi oni građani koji su prethodnih godina i prethodnih meseci po Beogradu protestovali od naselja Vojvode Vlahović preko Savskog nasipa, naselje Stepe Stepanović, ljudi u Krnječi koji čekaju kanalizaciju, ljudi u bloku 63 koji se protive divljoj izgradnji, da svi ti ljudi očekuju od opozicije da se bori dokle god postoji promil šanse. Novi DSS i Srpska koalicija nada neće učestvovati na sutrašnjem kolegijumu. Čini se, ili bar naš stav takav, da se o izbornim uslovima ne razgovara nakon što započne izborni proces. Da je sada već suviše kasno da pričamo i o tim elementarnim uslovima koji tek treba da se sprovedu u delo. Mi ćemo večeras razgovarati o tome. Ja verujem da će svi predstavnici koji su bili i prošlog puta otići sada, to jest ja ću se svakako zalagati za to da mislim da treba da odemo, čak i ako imamo ozbiljne rezerve koje sam i upravo istakla da je taj sastanak koji će nas uopšte pomaći u ispunjenju preporuka ODIR-a, mislim da ne treba da ostavimo prostor da oni mogu da kažu kako je to oni žele, a mi to ne želimo, jer to prosto nije istina. Ja ću podsjetiti da su dakle prošle nedelje održana dva skupštinska kolegijuma. Na prvom skupštinskom kolegijumu predstavnici Srbije protiv nasilja i koalicije NADA podneli su dakle tri zahteva pod kojima bi trebalo da su obuhvaćeni većina tih ODIR-ovih preporuka koje bi trebalo odma da se rešavaju i koji bi trebalo kada se reše da omoguće neku osnovu za izlazak na izbore. Dakle, tražila se komisija koja bi odma imala uvid u birački spisak, da birački spisak bude ažuriran i da se stekne kontrola nad tim biračkim spiskom, zatim da se otvori javni servis kako bi svi bili ravnomerno zastupljeni i predstavljeni. Onaj treći zahtev koji je vlast odmah odbila, to je da svi izbori budu u istom danu, ne kog dana, nego u istom danu. Za ova prva dva zahteva vlast je saopštila da može da ih prihvati načelno, međutim, evo, posle desetak dana ništa se nije desilo ni sa komisijom, ni sa RTS-om, tako da ostaje nam da vidimo kakva će odluka biti večeras. Mnogo toga zavisi i od odluke večeras i od toga kakvi će dogovori možda sutra biti postići i za tu činjenicu da li će se opozicija uopšte odazvati ovim izborima koji su raspisani za 2. jun samo za Beograd. Hvala ti, Žaklina. Čuli ste našu Žaklinu Tatalović.
U Beogradu je danas boravio predsedavajući OEBS-a Ian Borđi i sastao se sa predstavnicima vlasti. Jedna od tema sastanka, kako je rečeno nakon susreta sa srpskim šefom diplomatije Ivicom Dačićem, bile su i preporuke ODIR-a i osnaživanje izbornog procesa u Srbiji. Borđi je poručio da demokratizacija i saradnja u oblasti ljudskih prava i slobode medija ostaju ključni prioriteti angažmana OEBS-a u Srbiji. Srpski šef diplomatije kaže da je zamolio Borđa da misija OEBS-a na Kosovu, koja deluje na osnovu rezolucije 1244, sačuva statusno neutralnu poziciju. Zajednica srpskih opština, koja je glavna obaveza, nije i do dana danas realizovana, pre svega zbog odbijanja prištinskih vlasti. I Priština, umesto da trpi pritisak zbog toga, ona stalno biva nagrađivana od strane međunarodne zajednice, što naravno dovodi do toga da oni uopšte ne osjećaju obavezu da ispunjavaju međunarodne obaveze. Jan će ovde razgovarati i sa predsednicom parlamenta i o preporukama ODIR-a, koji je, kao što je rečeno, mi smo preuzeli tu obavezu da će preporuke ODIR-a biti sprovedene. Pokrili smo u našem razgovoru mnogo značajnih pitanja na kojima OEBS i Srbija zajedno rade, uključujući i napore ka unapređenju implementacije obaveza u kritičnim oblastima kao što su vladavina prava, demokratizacija i sloboda medija. Drago nam je što je načinjen progres tokom niza godina i vrednujemo kontinuirane napore Srbije da implementira ključne reforme, recimo one koje se odnose na preporuke ODIR-a za osnaživanje izbornog procesa. To je ključan primer i mi nastavljamo da ohrabrujemo i podržavamo ove mere. U nastavku dnevnika pogledajte. Šta piše u nacrtu rezolucije o genocidu u Srebrenici koji će biti predstavljen u Ujedinjenim nacijama? Pre toga Louis Vuitton. Rešeni su svi problemi, kako to juče reče predsednik, Louis Vuitton dolazi u Srbiju 2026. godine. Da li se takvim dogovorom stvara privid bogatije države i da li je Louis Vuitton naša prednost u odnosu na zemlje ex-Jugoslavije? Opšte mesto, trap, rap, folk, pesama, estradni san, statusni simbol, luksuzni parijski modni brend Louis Vuitton stiže u Srbiju. U pitanju je modni kreator i on ima jedan brend, taj brend... Louis Vuitton. Louis Vuitton. A Louis Vuitton, modni kreator. Dolazak Louis Vuittona u Beograd na vodi iz Pariza je najavio predsednik Srbije. Mi se nadamo da 2026. konačno Louis Vuitton dođe u Srbiju u Beograd na vodi i onda smo rešili sve te probleme. Tako da neće, sigurno će doleteti. Pa ja njemu ništa ne verujem, tako da ne verujem ni da će doći Louis Vuitton. A i ako dođe, šta će nam? Da za sobom povuče i druge kompanije, tako kaže predsednik, a i struka je saglasna. Jeste to postojek i za druge brendove, a ne samo za brendove u smislu modne industrije, nego svakako i drugi delatnosti koji vide tako Srbiju kao jedno pouznanje mjesto za ulaganje. A koliko građana u Srbiji u kupovinu, recimo, Vuittonove torbe može da uloži? Svako bi volao da je ima, sad svako prema mogućnostima. Pa dobro je, ko može da priušti, a kod nas je teško da neko može da priušti. Beograd je pun bogataša, pa neka kupuju. To za mene papreno. Ja nemam ni za kinesku. Papreno nije za 10% građana koji zarađuju iznad 150.000 dinara. Oni su Vuittonova ciljna grupa. Taj broj ljudi koji bi bio koncentrisan na tako jednom prostoru jeste zaista nešto što može da ubedi i verujemo da je već ubedilo donosioce odluka u kompaniji da Louis Vuitton da ovde investiraju i da to smatraju kao održivo tržište. Oni koji Vuittonove torbe ne mogu da priušte, već sada imaju priliku da ih iznajme. Da biste ovu Louis Vuitton torbicu iznajmili na dan, potrebno vam je 3600 dinara da biste posjedovali 1200 evra. A torbice ovih dimenzija istog brenda koštaju i oko 8000 evra. U to staje oko 20 milimalaca, pa se čini da Isidori Vuković sa dolaskom Vuittona biznis izdavanja brendiranih torbi neće biti pokvaren. Drago mi je da se tako nešto dešava ovde. Svakako neko ko ima novce i može sebi to da priušti, baš je odlična prilika da sada možda ne mora da putuje ili da angažuje lične personalne šopere.
Za oko 70% građana koji imaju primanja ispod prosečne zarade, Viton će verovatno i dalje biti samo pojam u pesmama. Iako na makroekonomskom planu za Srbiju njegov dolazak nešto znači, većinu ne dotiče. Više bi mi značilo kad bi se država bavila više, na primjer, prirodom, odnosom ljudi prema prirodi, planinama, rekama i tim stvarima. Stvarima koje nisu na prodaju. Tamara Stojanović, N1, Beograd. Nacrt rezolucije o genocidu u Srebrenici biće predstavljen na zatvorenom sastanku u Ujedinjenim nacijama 17. aprila. O rezoluciji će se izjasniti zemlje članice na sednici Generalne skupštine Ujedinjenih nacija početkom maja. Najvažnije detalje iz nacrta teksta rezolucije predstavit će nam Dimitrije Đurić. Dimitrije, ko je radio na predlogu teksta i šta je u njegovoj osnovi? Majo, tekst najavljene rezolucije Ujedinjenih nacija o Srebrenici još je u izradi, a na nacrtu tog dokumenta kojim bi 11. jula mogao da bude proglašen Međunarodni dan sećanja na genocid u Srebrenici, radi nekoliko zemalja, preneli su mediji koji su imali uvid u taj dokument. Inicijatori rezolucije su Nemačka i Ruanda, ali prema nezvaničnim saznanjima medija u kreiranju teksta će učestvovati i Sjedinjene Države, Albanija, Bosna i Hercegovina, Čile, Finska, Jordan, Novi Zeland, Turska i druge zemlje. Iako takođe nezvanično Srbija aktivno lobira protiv te rezolucije, o tome je pre nekoliko dana govorio i predsednik Srbije, rekavši da je u tom smislu oberučke prihvatio pomoć Vuka Jeremića, inače bivšeg predsednika Generalne skupštine Ujedinjenih nacija. Tekstom najavljene rezolucije predlaže se da se uvede Međunarodni dan sećanja na genocid u Srebrenici 1995. godine, koji će se obeležavati svake godine 11. jula. Traži se da se bez rezerve osudi svako poricanje genocida u Srebrenici i podstiču članice Ujedinjenih nacija da kroz svoje obrazovne sisteme razviju odgovarajuće programe kako bi se sprečio revizionizam i genocid u budućnosti. Kako je navedeno, osuđuju se akcije koje se veličaju, koje veličaju osuđene za ratne zločine, zločine protiv čovečnosti i genocid, uključujući i one odgovorne za genocid u Srebrenici. Nacrt rezolucije naglašava važnost završetka procesa pronalaženja i identifikacije preostalih žrtava genocida u Srebrenici i njihovu dostojanstvenu sahranu i poziva se na nastavak krivičnog gonjenja počinilaca genocida u Srebrenici. Predsednik Srbije je pre nekoliko dana izrazio sumnju da bi se po usvajanju takve rezolucije izašlo sa inicijativom za ukidanje Republike Srpske, na čijoj se teritoriji dogodio zločin. A onda je Srbija naravno tim umešana, jer kako kažu danas nije Srbija garant provođenja, ali Srbija je tu da prati poštovanje Dejtonskog sporazuma kako god. Po Dejtonu Republika Srpska mora da postoji i niko nema pravo da ukida Republiku Srpsku, a onda vam je jasno sa čim ćemo se suočiti. Tražit će i ratnu odštetu od Republike Srbije i sve drugo što su već najavljivali bezbroj puta. Ujedinjene nacije su više navrata izdavale različite rezolucije tokom samog rata u Bosni, ukazujući na opasnost svega onoga što se dešava u Srebrenici, tako da ova rezolucija je samo jedan logičan sled i mislim da generalno ceo region zapravo ima korist od nje, a da ako izaberemo da naš odnos prema njoj bude ovo kako se ponaša Srbija, nisam sigurna da je to u duhu niti saradnje, niti pomirenja, niti uvažavanje patnje onih koji su drugi. Iako srpski zvaničnici govore da se u Srebrenici dogodio strašan zločin, a ne genocid, zločin u Srebrenici okvalifikovan je kao genocid još početkom 2007. presudom Međunarodnog suda pravde u Hagu. Zvanični Beograd se godinama protivi donošenju rezolucije ili deklaracija koje bi zločin u Srebrenici nazvale genocidom. Predlog teksta rezolucije koji se pojavio danas biće predstavljen na zatvorenom sastanku 17. aprila, a na dnevnom redu Generalne skupštine Ujedinjenih nacija trebalo bi da se nađe 2. maja. O njemu će se tada izjašnjavati 193 države članice Ujedinjenih nacija. Dimitrije, hvala ti. A do kraja dnevnika i ova priča. Kako je falsifikovanim potpisima košarkašica Kraljeva izvlačen novac za navodne stipendije i hranarine? Pre toga vesti iz sveta.
Milioni muslimanskih vernika širom sveta slave danas Bajram, obeležavajući kraj meseca posta Ramazana. Međutim, proslava je ostala u senci rata u Gazi, koji traje više od 6 meseci. Dok muslimani širom sveta u gozbama i na porodičnim okupljanjima proslavljaju Bajram, malo ko je u Gazi mogao da se uteši u ovim posebnim vremenima. Kada pomislim na prošli Bajram, to je bio najbolji u mom životu jer je moj sin bio pored mene. Palestinci na jugu Gaze održali su jutarnje bajramske molitve pored ruševina džamije Al-Faruk u Rafi. Uprkos velikom osjećaju bola i neprekidnom cionističkom ubijanju tokom poslednjih 6 meseci naših života, moramo pokazati radost na ovaj dan. Ni na Bajram u Gazi nije bilo mira. 14 Palestinaca je ubijeno, a desetine povređeno u izraelskim napadima na kamp Nusirat, objavilo je Hamasovo ministarstvo zdravlja. Agencije su potvrdile da su na Bajram u izraelskom napadu poginula 3 sina i 3 unuka lidera Hamasa Ismaila Hanijeja. I dok skoro niko u svetu ne odobrava zločine Hamasa, raste pritisak na Izrael. Strategija Izraela i premijera Netanjahua u Gazi je pogrešna, izjavio je američki predsednik Joseph Biden za špansku televiziju Mreža Univerzion. Mislim da je ono što on radi pogrešno, ne slažem se sa njegovim pristupom. Ono na što pozivam je da Izraelci samo zatraže prekid vatre, dopuste sledećih 6 do 8 nedelja potpuni pristup hrani i lekovima koji dolaze u Gazu. Francuska je i danas iz aviona bacila 7 tona pomoći na sever Gaze. A kamioni sa pomoći primećeni su i kako ulaze iz Egipta u Rafu, ali to nije dovoljno ni za minimalno preživljavanje, upozoravaju Ujedinjene nacije. Sve više zapadnih zemalja koje pokazuju spremnost da situacije ublaže zvaničnim priznavanjem palestinske države. Posle Španije, takvu mogućnost je nagovestila i Australija. Za to vreme muslimani širom sveta slave i protestuju i zamana poručuju da nema Bajrama dok se Gaza uništava. A u Indoneziji, najmnogoljudnijoj islamskoj zemlji, vernici se za Bajram mole za Palestince i Rohindže kao najugroženije muslimanske nacije na svetu. Vladan Alimpijević, N1. Radovi najavljeni za 2022. počeli su 2023. a onda prekinuti 2024. Tako ukratko izgledaju radovi u više ulica u Gabrovcu kod Niša. Navodno, asfaltiranje je posle kopanja za kanalizacionu mrežu nije ni bilo u planu, pa nezadovoljni građani sada blokiraju radove. Oni ne daju da se razbija asfalt tamo gde je preostao dok se ne uradi novi. U Gabrovcu blokada. U selo su mašine stigle pre oko godinu dana zbog radova na kanalizacionoj mreži. Sada bi trebalo da nastave da kopaju i u drugim ulicama, a meštani ne daju. Kažu, tamo gde su bili, ostao je... Haos. Haos, to je tragedija, da su bar izravnali da bude kako treba. Ništa nije dobro. Vidite kako je stanje. Obećanje je bilo, kad je početo da se radi, da svaka ulica koja se završi, da se dovede u prethodno stanje. Međutim, oni od septembra prošle godine nisu ušli u ulicu. Do juče, dok nisu započeli protest, onda je došao predsednik opštine Palilula da obeća da će biti uređene. Došle su i mašine da sakupe pesak i šut, pa ulice danas izgledaju bolje. Za asfaltiranje, da budu strpljivi. Predsednik opštine danas se opet provozao tim ulicama, ali je na naše pitanje poručio vozaču da vozi dalje. Nije hteo da stane da popričamo o ovom kamenju koje trenutno snimamo. Ono što je mene frapiralo, evo da ovakav kamen, čak i veći od ovoga, je prošao pola metra od jedne male devojčice koja se vraćala iz škole. Jer ovo kamenje koje treba da stoji po putu koji koristi toliko ljudi. A asfalta je bilo, vidimo ostatak. Asfalt je bio, bar u ovoj ulici, skoro besprekoran. Asfalta je bilo, vide se ostaci. U Gabrovcu nastavljaju protest upozorenja i čekaju da se ostvari obećanje da će ulice biti vraćene u prethodno stanje. To ne verujem. Šta vi mislite? Hoće da srede? Ne mislim ja ništa, ja sam sve premislila. Ovde kažu žive u prašini. Od centra Niša su na samo 6 km, a uslovi u kojima žive, kako kažu, ne odgovaraju gradskim uslovima. Gordana Bjeletić, N1, Gabrovac.
U Kraljevu je prašinu podigao dokument u kojem se potvrđuje da je ženski košarkaški klub Kraljevo falsifikovao potpise svojih igračica, čak i onih koje više nisu u klubu, da bi opravdao novac za stipendije i hranarine. A njih košarkašice nikada nisu ni dobijale. Procenjuje se da je nime stipendija i hranarina mesečno podizano i do 1.000.000 dinara. Optužbe kraljevačke opozicije da je ženski košarkaški klub Kraljevo, osvajačice Kupa Srbije i učesnice ABA 2 lige, dobijeni novac pravdao tako što su falsifikovali potpise košarkašica koje više nisu u klubu, uzdrmao je javnost u ovom gradu. Mi smo otkrili da iz svakog meseca klub isplaćuje, odnosno uprava kluba isplaćuje hranarine za igračice i stipendije u iznosu od 38.500 je trenutno jedna stipendija za igračice koje godinama ne igraju u klubu. Jedna od njih je Tara Biočanin koja trenutno igra na koleđu u Sjedinjenim Američkim Državama. Njen otac Bojan ispričao je za N1 da je Tara 3,5 godine provela u Kraljevu i da ona nikada nije čuo da grad za košarkašice plaća stipendije. Što se tiče njenog potpisa, on ne bi trebao ni da postoji. Jer ja sam kao roditelj njeno angažovanje u klubu potpisao još sa njenih 14 godina, zajedno sa mojom ženom. I iza toga mi više nismo ništa potpisivali, kao njeni staroci, da kažem. Ivan Matović, odbornik u Skupštini Kraljeva, ispričao nam je da su mu se nakon što je na društvenim mrežama govorio o ovom slučaju, javili roditelji koji su mu ispričali da njihova deca nikada nisu uzela ni jedan dinar za pomenute stipendije. Kad sam video gospodina iz Kraljeva, kad je iznao te podatke, od tad sam počeo da pratim slučaj i da se redovno čujem sa nekim roditeljima čije imena u ovom slučaju neću da pominjem, jer očigledno su ljudi zastrašeni iz nekog razloga. Pa samo na hranarinu i na stipendije koje sam pomenuo radi se o negde otprilike oko 1.000.000 dinara, od 800.000 do 1.000.000 dinara mesečno. Dokumenti su, kako nam je Matović objasnio, zvanični, odnosno postoje u sportskom centru Ibar iz Kraljeva, kome ŽKK Kraljevo pravda dobijena sredstva iz gradskog budžeta. Iz uprave ŽKK Kraljevo nisu hteli pred kameru. Iako su nam u telefonskom razgovoru na naše pitanje zašto ne odgovaraju na optužbe opozicije da su falsifikovali potpise košarkašica, rekli da će nam se javiti, odgovor je ipak izostao. Ivan Matović kaže da je policiji za privredni kriminal podneo krivičnu prijavu za falsifikovanje službene isprave. Mišljenja je da bi ovaj slučaj mogao da završi u fioci. Ali kako kaže, ukoliko se roditelji koji su se javljali uključe, makar i privatnim tužbama, onda bi istraga mogla da se pokrene. Nenad Božović, N1 Kraljevo. A evo i prognoze. U četvrtak promena vremena, ali samo na kratko. Detalje zna naša Sara Botić. Leto je ranije stiglo u naše krajeve, temperatura već peti dan preko 25 stepeni u mnogim gradovima. To se inače u meteorologiji smatra letnjim danom. Ovaj niz letnjih dana sutra će na kratko prekinuti svežiji vazduh koji severnim vetrovima putuje do nas. Temperatura će sutra biti u blagom padu, uglavnom ispod 25 stepeni, ali svakako ostaje prijatno toplo za ovo doba godine. U narednoj noći pretežno oblačno, bez padavina. U četvrtak tokom dana takođe oblačno i malo svežije nego ovih dana. Više oblaka sutra se očekuje na severu, a više sunca na jugu. Duvaće slab severni i severozapadni vetar. Minimalna temperatura u narednoj noći između 7 i 11 stepeni, a maksimalna temperatura sutra uglavnom do 25, samo na istoku toplije temperatura do 28. U petak vreme je pretežno oblačno, suvo, samo će u planinskim predelima sredinom dana biti uslova za pljuskove. Temperatura krajem sedmice u porastu, pa tako za vikend ponovo očekujemo vrijednosti preko 25 stepeni. Kiša nas očekuje utorak, a zahlađenje od srede. Vi ste gledali Dnevnik, Newsnight počinje u 8. Gledajte N1.